došli u neki nazovimo podcast. Sa nama je Nikola Todić iz Bluz i piva. Pozdrav Nikola. Pozdrav Dušane, hvala što si pozvao. E, za početak, ja da završim ovaj sponzorski deo pa ćemo mi da razgovaramo. Sedam vrsti rakija i domaći med. U opisu klipa možete da vidite kontakt da se javite ako neko hoće da poruči. Drugi sponsor je Attraction Akademija. Radili smo podcast sa Strahinjom pa možete tu da vidite o čemu se radi. I treći sponsor je Music Pocket koji nam vrši te medijske, ta medijska sponzorstva. Pomaže nam oko broja pregleda, oko dovođenja gostiju. I to bi bilo to što se tiče sponzora. Sada ja i ti Nikola možemo da pričamo. Za početak, prvi put kad sam bio u Bluz i pivo, lokal je imao tri stola, bilijerski sto. Sad je to već ozbiljni koncertni prostor, pa bi možda mogao da nam ispričaš o tom razvojnom putu kako je on izgledao. Pa, u principu, razvojni put kao i svaki nije bio baš lagan, pa smo morali da krenemo u skladu sa mogućnostima. Klub generalno nije bio u planu za otvaranje nikako, sve se desilo spontano. Naime, imali smo neki paintball klub gore, to je za one koji ne znaju ekstremni sport, pucanje sa kuglicama koje ostavljaju boju na, da kažem, uniformama za paintball. U ovom kvartu se spontano desilo neko naseljavanje klubova, što iz starog kvarta Sava Male, što nekih novih klubova ili klubova iz grada. Videli smo lepu priliku da možemo da radimo u baru na spratu ispod. Sama tematika celog ovog kvarta koji sad postoji već 5 godina je bilo nešto što smo mi mogli lepo da se uklopimo, da napravimo lep spoj i sve onako za sebe, i a opet je slično, ne odudara jedno od drugog. I odlučili smo da otvorimo klub dole. Naša situacija je bila takva da to mogu da bude klub sa nekoliko stolova, bilijarom i pikadom. I u principu tako smo krenuli. Zbog same popularnosti ovog kvarta na samom startu, jer mi smo bili potpuno anoniman klub. Se desilo to da smo mi prvih godinu, dve mogli da preživimo, a da ne nestanemo pre nego što smo počeli sa radom. I eto, vremenom kao i svuda, došlo je do napretka i proširili smo kapacitete i tematiku i razradili samu ideju. Evo, danas je to mesto gde su gotovo sva veća bluz imena sa domaće scene nastupala. To je mesto koje ima gotovo svake večeri neki koncert, u ponedeljka do nedelje, što je jako retko kod nas. Pa kako je došlo do toga, jer u početku uopšte nije bilo svirke? Pa da, od samog starta to se zasnilo na nekom DJingu. Radno vreme samog kluba je bilo drugačije, radilo se do 4 ujutru, to je jedna potpuno druga dimenzija. Možda je isplativija i sve ostalo, ali što se tiče ličnog nekog uživanja ili mene privatno, nije baš da je prijalo, i provodio sam vreme u tom klubu prilično dugo. Tako da morao sam da napravim varijantu da bar meni prija kad sam već tu po ceo dan i svaki dan, a ja verujem da postoje meni slični, što se pokazalo tako, i našli su se ljudi koji uživaju u tim blues svirkama i u tom kraćem radnom vremenu. Pa u principu sve je išlo onako prirodno, sa nekom dozom, da se izrazim tako, busta. Zbog toga što se nalazimo u kvartu koji ima mnogo klubova i zbog toga što je na samom mestu gužva. Mi smo morali da počnemo malo skromnije zbog naših mogućnosti koje su bile takve kakve su bile u tom momentu, i bitno nam je da smo počeli, naravno zahvaljujući celoj cirkulaciji koja se ovde napravila, bili smo u mogućnosti da od starta ne poslujemo u prevelikim minusima i da možemo da izdržimo posao, da nastavimo da se bavimo tim što smo krenuli. Od samog starta mi smo krenuli sa nekim svirkama, ali to je bilo dosta ređe, nije bilo više od 2-3 puta u nedelji, ostali dani su se zasnivali na nekom
DJ-ingu, malo komercijalnijem programu, jer suštinski to jeste malo sličnije konceptu svega što se ovde dešavalo. To je trajalo do nekog septembra, mi smo krenuli u maju 2016. godine, do septembra je u Cetinskoj radno vreme bilo do 4-5 ujutru, bilo je onako jedan sabirni centar za žurke u gradu u jednom momentu. To radno vreme se ukinulo, nažalost, ili na sreću, što se mene tiče, a isto narod preko puta. I više na sreću. I više na sreću, da. Jer tempo do 4 ujutru izdržati uopšte nije naivno, niti je meni lično u interesu da se bavim poslom koji remeti moj privatni život u toj meri. Nismo imali nikakve kontakte od starta sa bendovima, mi smo u celu priču ušli potpuno novi, jako mladi, ja sam imao 23 godine. Tako da, laganim radom i upoznavanjem muzičara jedno po jednog, sticali su se kontakti. Čak ni muzika, blues kao blues, nije bila muzika koju ja prioritetno slušam. Svakako je u tom momentu bilo nešto što sam ja otkrio, što mi se svidelo onako jako kasno. Nisam vaspitavan u tom duhu, nisam odrastao uz blues, pa ni uz rock and roll. I onda je došao taj september. Došao je septembar. Radno vreme skraćeno. Tako je, DJing faktički tu postao nemoguća misija. Gosti u samom startu od tog septembra nisu dolazili u ceo kvart. Zapravo dolazili su, ali negde oko pola 11. Mi smo ovde imali organizovane racije. Da se ne dešava više fešta koja je trajala do 4 ujutru, tako da je faktički rad bio nemoguć. Od tog septembra smo mi zapravo i pali na tih nekih 3-4 stola i bili je. Tako da, to prvo leto je bilo kao i malo šire, ali konceptualno klub prvih 4 meseca i ostalih 5 godina nije isti klub. Generalno isto je samo ime. I kako je onda došlo do toga da baš taj trenutak kad si odlučio da ćeš imati mnogo više koncerata, da će se na tome zasnivati radno kao? Pa desilo se to, ja sam zapravo bio zaražen crnom muzikom i pre samog blues i piva. To su bili neki hip-hopovi, Onyxi, Wu-Tangovi i ostalo tuda. Da sam se jednostavno zarazio blues muzikom, ušao malo dublje u tematiku, slušao, jer deo posla svako jeste slušanje, i samim tim otkrio dosta kvalitetnih bendova i u našem gradu i u državi, pa i okolo, pošto smo imali nekoliko stranih gostovanja, i samim tim organizovao samom sebi da uživam na mestu gde provodim vreme. I lagano je broj svirki u toku nedelje je rastao sa 2 na 3, 4, 5 u skladu sa mogućnostima. I evo tako već 5 godina, kroz neku upornost smo došli do toga da je program 7 dana u nedelji i da to može da opstane na taj način. Sad ne možeš malo da nam približiš te dogovore sa bendovima, dogovaranje nastupa i slično, pošto je to onako prilično težak i, rekao bi, nezahvalan posao, jer suočavaš sa gomilom ljudi, svako ima neki svoj karakter, neke svoje zahteve. Upravo tako, svi su na svoj način postavljeni, postrojeni u glavi, da se tako izrazim, i to uopšte nije lak posao, koliko god možda neko ako nije upućen delovalo da jeste, možda čak i najteži posao u ugostiteljstvu na način koji se mi bavimo. Do pre 2 godine ja sam radio te dogovore. Dešavali su se dupli bookingzi, dešavali su trodupli bookingzi, gde ja prestanem u jednom momentu da pišem, jer ljudi koji te pozovu da zakažu svirku, pozovu u nezgodnom momentu u 9 uveče, u 7 posle podne. Kad si ti u nekoj drugoj akciji, nemaš sve skupiti pri ruci, nemaš ništa. I uspeno se zakaže svirka jedna, druga se napiše u kalendar, dođe večer
subota, 8:30 uveče, dolazi bubnjar iz jednog benda, gitarista iz drugog benda, i ti skapiraš da zapravo si napravio veliki kolaps. Naravno, ljudi se ljute, ljudski je, dogovor nije ispoštovan, i onda to onako bude prilično veselo. Amortizovali smo probleme, nismo pokvarili ni jedan odnos zbog takvih grešaka, mada je bilo, bilo je veoma blizu paranja odnosa, da. I ovaj, od pre dve godine imam muzičkog urednika Sinišu Stojanovića, koji se brine o programu kluba. Ja sam prosledio sve svoje kontakte, on takođe sa sobom nosi svoje kontakte, neki isto fenomenalne bendove koji pre toga nisu nastupali kod nas. I obzirom da se bavi marketingom i programom, ne mogu da ga iznenade i kreira program kako treba. Od dve godine nismo imali nijedan dupli booking, svi su zadovoljni, nema problema. Trudimo se da uslovi u klubu budu takvi da i muzičari budu zadovoljni kad sviraju, da imaju monitoring, da ozvučenje bude kako treba, da jednostavno to pliva. I u principu sada sarađujemo sa nekih stotinak muzičara, sa svima imamo super odnos i funkcioniše kako treba. Organizovali smo se i onda smo kolektiv. Jel bi mogao možda da se setiš koji je prvi bend koji je svirao uopšte u klubu i koji je bio recimo prvi bend kada ste uspostavili neki program? Pa da, naravno. Pa na samom otvaranju kluba nastupila je jedna devojka koja se zove Jelena Banjac, u duo, dakle gitara i ženski vokal. Obzirom da je meni u tom momentu sa blues scene ona pevačica bila Etta James, i da sam čuo neke njene obrade na YouTube-u koje je radila, odlučili smo se da to bude ta svirka za otvaranje. Tako da sa time smo počeli i kasnije nastavili, generalno započeli od starta tradiciju akustičnih svirki sa Nenadom Zlatanovićem, Mr. Svegerom, frontmanom grupe Texas Flood. I evo već 5 godina radimo svake nedelje po jednu svirku, što je onako stvarno naša najuspešnija i najduža saradnja sa nekim muzičarom. To je izuzetno lepa priča i Leša zaista odličan muzičar. Ajde, pošto smo pričali prethodno o tome, o bookingu i slično, pa znam da na svetskom nivou muzičari često imaju neke posebne zahteve kada dođu da nastupaju. Da li muzičari koji dolaze kod vas imaju neke posebne zahteve? Pa u principu, da, svako ima neke zahteve da prilagodimo binu, uslove, onome što njima treba da bi svoj performans izveli onako kako je zamišljeno. Kod naših bendova to uglavnom nije veliki problem. Ono što smo za sada obezbedili je nešto što radi posao. A što se tiče nekih stranih bendova koje smo radili, mahom su to zahtevi oko smještaja, backstage-eva i ostalih nekih čuda. I opet ide od muzičara do muzičara. Najveće gostovanje koje smo radili je bio Fred Wesley sa Generation Tria. Jel on imao neke posebne zahteve? Pa da, to je nešto kao osnovno. U principu, svestan je bio čovjek i gde dolazi, i u koju državu i u koji klub i sve ostalo. Tako da su neki zahtevi bili tipa hotel, 4 zvezdice, room service, jer čovjek ima 77 godina. Posebna vrsta monitoringa, iznajmljivanja ozvučenja, orgulja, što mi imamo električne klavijature, ali orgulja ne posjedujemo u klubu. Tako da generalno to su sve to instrumenti koji njima trebaju da bi zvučali onako kako žele da zvuče. Kako mi želimo da čujemo. Baš mi je drago i da si pomenuo njega kao jednog od tih ljudi. Htio bih nešto posebno o njemu, pošto je on zaista ogromno ime na svetskoj blues sceni. Pa možeš da nam ispričaš neku anegdotu u vezi sa njim? Malo smo se dotakli tu organizacije oko instrumenta i slično. Možeš da nam kažeš kakav je on privatno,
I tako neke pojedinosti u vezi sa njim. Pa oni generalno imaju mojih omljenih muzičara i začetnih ono, mog omljenog muzičkog žanra, to je funk, old school funk. Čovjek je vodio orkestar James Browna koji je kralj soula, samim tim i funka jer je time počeo da se bavi kasnije. Privatno ga nisam preterano mnogo upoznao za 3 dana. Mogu da podelim neke anegdote koje smo prošli za vreme te organizacije, kao neko ko je nov u organizaciji tog formata. To je prvi događaj koji smo organizovali zapravo, da je zahtevao toliko posla oko organizacije. Jedna od zapravo najzanimljivijih anegdota je bila na aerodromu kad smo ga sačekali. Sa mnom je bio moj prijatelj i član benda Diluna, svira bas gitaru, Nikola Marković. Jedan od ljudi koji voli apsolutno istu muziku kao ja, nas dvojica se nađemo i znamo do 4 ujutru posle svirke da preslušavamo razno razne funk trake. Uglavnom, i on je bio oduševljen idejom da zajedno odemo, sačekamo Freda, stojimo na aerodromu, gomila nekih novinara, ovoga, onoga, ja to nisam organizovao i sad posmatram, rekoh, nemoguće je da u Srbiji novinari ono, prate Fred Wesleya da izađe sa aerodroma, da ovo, da ono, i izlazi neka turbo folk zvezda sa maskom preko lica, ja ne znam ko je ona, možda da je pokazala lice i prepoznao od silnog ispiranja mozga po tabloidima. Oni tu slikaju ludilo, pršte v lice i rekao, čoveče, sad će da vam izađe Fred Wesley. Prolazi 15 minuta, kao što znate, na aerodromu postoji usluga ako se teže krećete i ako smrzi jednostavno da hodate, da dobijete uslugu vožnje okolicima. I mi čekamo, izlazi Joja, to je ćerka Fred Wesleya, ujedno i road manager celog sastava. Izlazi ceo bend, samo Fred se i dalje čeka, nedugo potom. Dečko koji je zapušten na aerodromu, dolazi Fred Wesleya u kolicima. I sad nas dvojica stojimo i gledamo čoveka kog faktički svaki dan gledamo na YouTube i slušamo ono Shaker i Thank You Got, House Party i ostalo. Gledamo u kolicima, to je taj čovek, sve je u redu, samo što mi izgleda njega treba da nosimo po aerodromu, jel? Mislim, izvinjavam se, da. To je trajalo onako pola minuta, sigurno u mojoj glavi dosta duže. On onako sedao, gledao nas, upoznajemo se, sve je ceo faza. I u jednom momentu čovjek samo na englesko, onako, ali njegovo englesko, usta iz kolica. Rekao, dobro je čovječe, nema nošenja. Nije on lag za nošenje, sigurno. Nekako. Tako da od tog momenta sve što se dešava narednih 3 dana je faktički anegdota, jer provodimo vreme sa jednim od naših omljenih muzičara, zajedno smo u kombiju, zajedno smo u klubu, vodimo ih na ručak, hotel. Jednostavno razgovaramo s ljudima čiju muziku slušamo samo na internetu i kojima se divimo, što je onako samo po sebi jedna velika anegdota. Bilo je tu još par stvari, naručivao je cipele neke preko interneta, čovjek nosi srebrne cipele, ljubičaste, zlatne, mislim, ali kad na tom čoveku vidiš bilo šta, jednostavno to je dobro, jer on je Fred Wesley i to stvarno stoji drugačije, nije... Super je, pa smo onda nosili cipele na probu u hotel, šarene čarapice, ludila, gledamo Fred Wesleya koji je prava cipele, ono straž. Znaš kada je dobra fora u vezi sa tim? Gledao sam neki film i sad je neki menadžer od nekog glumca napravio svetsku mega zvezdu i slično. I on dolazi na gostovanje u nekoj emisiji i sad ima taj osjećaj kao ja hoću da se povučem, neću više ovim da se bavim i slično. I dolazi njegov menadžer i izgovara mu, sredina je leta, napolju je 40 stepeni. Ti si došao na snimanje,
sa kapom na glavi i nikome to ne deluje čudno. Ja sam učinio da ti možeš da nosiš kapu na 40 stepeni i da to ne deluje čudno. Tako da, velikom imenu ništa ne može da deluje čudno. Šta više može da napravi i da ostali to krenu i napravi ga normalno. Ne, čovjek je funk, onako... On je funk. On je funk. Njegov je pokretio odevanje sve, čovjek je stvarno ono... Glas, način govora, on... On priča funky, ono čovjek. Da li je u startu bila ideja da se sutrada napravi jam session sa njim? Pa to je bila od starta ideja, zapravo nije ni bilo planirano kao jam session, već, izvinjam se, se smiri zbog kamere. Nije ni bila ideja da bude jam session, već master class. Dakle, da studenti sa naše muzičke akademije, muzičari koji se zanimaju za funk, mogu da razgovaraju na tu temu sa Fredom i sa cijelim njegovim bandom, da dobiju neke savete. On je pokazivao određene forice koje on upotrebljava, za koje smatra da su veoma dobre, pričao o nekom svom radu. Ranije pominjao je tu, ne znam, James Browna, Bootsy Collinsa, pričao anegdote s njima. Uglavnom to su na razgovor sa Fredom sat vremena, sat i po, a nakon toga ko želi da muzičara džemuje i svira sa Fred Wesleyem, bilo mu je otvoreno da to može da radi, pa ide isproba neku od tih forica koje vam pokazao prethodno. Tako da to je bio plan od samog starta, ali nismo hteli da objavljujemo masterclass dok ne napunimo koncept, jer prilično je skupa akcija i nismo smeli da rizikujemo zatvaranje kluba zbog masterclassa. Da, kako je prošla prodaja karata, znam da je bilo prepuno. Pa, mi smo zamislili da tu bude 200 ljudi. U jednom momentu smo skapirali da je 200 ljudi bezobrazna gužva, obzirom da je karta bila skupa, ne bi ljudi bili preterano zadovoljni da plati skupu kartu i da uđu i stoje ovako. Bili prilipili za staklo. Tako da smo se zaustavili na nekih 170 ljudi. To je onako bilo korektno, bila je mala gužvica ispred bine jer svi su hteli da gledaju iz prvog reda, faktički su face to face, jer bina nam nije preterano visoka. Zadnji deo je bio onako malo razređen, tako da bilo je kulturno. Ako neko smeta gužva, može da se povuče malo iza i to je to. Najveći kontingent smo naravno prodali 2-3 dana pred koncert, Srbija. Tako da je neizvestnost trajala prilično dugo, tokom mjeseci i pol dana pretprodaje, nismo znali kako će to da bude. I sad ono što ljudi sigurno ne znaju, što bi takođe trebalo da se kaže, je da je zapravo ljubav ka toj muzici jedina stvar zbog koga ste vi njega doveli, jer vi ste te veče sigurno bili u minusu, niste mogli da povratite uloženi novac u njegov preskup nastup, ali je sama ljubav ka njegovoj muzici bila dovoljan pokretač da se dovede tako ime. Pa naravno, da budemo iskreni, pored toga svakako je marketing kluba jedna bitna stavka koja je svakako uticala na odluku da ga dovedemo. Ali da, prioritet je bio ljubav prema toj muzici i oduševljenje time što je taj čovjek i dalje aktivan, prilično vitalan za svoje godine i što zvuči možda i još bolje nego što je zvučalo. Tako da to je velika čast imati u klubu, pogotovo meni koji tu stvarno provodim mnogo vremena i nisam mogao pola godine pre toga ni da sanjam da ću na toj bini videti Fred Wesleya, jer zaista poštujem njegov rad. Naš financijski gubitak nije bio sad preterano veliki za to prvo veče. Mi smo jurili pozitivnu nulu, dakle da ne budemo na gubitku, ili bar da ne budemo na velikom gubitku koji ne možemo da izdržimo u tom momentu. Tako da, generalno, to i jesmo postigli prvo veče. Onda se desilo to drugo veče koje takođe mora da se plati. Nismo uzeli u obzir da jazz odsek na našoj muzičkoj akademiji
ima veliki koncert tog dana, tako da su studenti morali da učestvuju u tome kao big band. I na master klasu smo imali 18 ljudi koji su želeli da džemaju sa Fred Wesleyom u cijelom Beogradu. Tako da generalno to nas je bacilo u taj neki minus. A prvo večer je stvarno bilo na pozitivnoj nogi. Dobro, i nakon Freda Wesleya dolazimo do crne tačke, da kažem, što se tiče ugostiteljstva u Srbiji uopšte, dolazimo do korone. Pa mi reci kako preživljavate vi taj period. Znam da je i kod vas, kao i u celom ovom kraju, bilo i inspekcije i svega i svačega. Kako ste prošli sa svim tim, kako ste izdržali na kraju krajeva? Pa, mislim, teško kao i svi. Situacija je globalna, pa ne možemo da sad kukamo previše, da smo jedini ugroženi ili bilo šta tome slično. Mislim da jedan veći deo društva trpi te probleme. Nama to čak i nije najcrnja tačka u poslovanju. Za vreme razvijanja kluba imali smo mnogo teže situacije. Tako da je onako ispalo u pravom momentu. Niz olakšavajućih okolnosti smo imali na to što je korona, pa nismo previše izgubili. Pri zatvaranju bila je onako panika, šta sad, sedimo kući, policijski čas, ne radimo, nismo ni znali da li ćemo platiti ovde rentu ili nećemo, da li ćemo tražiti ili neće tražiti. Uglavnom, ishod svega je na kraju bio pozitivan i zakupodavci su imali razumevanja za to da mi zapravo ne možemo koristiti lokale koje treba da platimo ili da promenimo delatnost, ne znam, da postanemo apoteka. Da zapravo neke maske. Funky maske, neke, nešto, ne znam. Ali obzirom da nismo farmaceuti i ne bi volili da budemo, sedeli smo kući jedno mesec dana i odmarali se. Rekao si da to nije najteži deo vaše poslovanja. Mogli bi da kažemo nešto o najtežem delu vašeg poslovanja? I da li je bilo nekih trenutaka u toku poslovanja kada si došao do nekog razmišljenja da je to možda i previše za tebe, da bih htio da zatvoriš, da si imao taj neki crni moment kad si razmišljao o zatvaranju lokala? Da, svakako. Pomenuli smo najcrni moment na početku razgovora. To je bilo baš to skraćenje radnog vremena. Kada su naviknuti gosti dolazili zapravo na zatvaranje, a tokom celog radnog vremena u klubovima nije bilo nikog. I to je onako strmoglavo za 3 meseca, da ne pričamo sad o brojkama, ciframa i ostalo. Došlo do velikih minusa stvarno ogromnih razmera. Sad jedan 24-godišnjak duguje neke pare koje nikad u životu nije video. Je onako prilično konfuzna stvar, nova, a neprijatna. I to je bio zapravo najteži mogući trenutak. Ja sam tada poslovao sa 2 partnera. Sva trojica smo hteli da odustanemo. Jedan momak i jeste zapravo odustao posle nove godine, razumljivo, ali da smo svi, jel te, povukli ručnu, imali bi velike dugove da isplatimo za to što smo zatvorili klub. Tako da, veoma brzo, kroz godinu, dve, ja sam ostao sam u klubu. Potrefilo me još par nekih sličnih dešavanja. Generalno zima u našem klubu prve 2-3 godine uopšte nije bila dobra. Tretiramo se kao letni bar sa baštom, onim biljkama i svime što smo montirali. I ja sam letni čovjek i imam više smisla da uredim nešto što je na otvorenom. Uživam u suncu, uživam u letu. Muzika koju slušam, ja je zapravo smatram letnim muzikom, ne računajući bluz. Tako da faktički mi zimi imamo više bluza u klubu nego leti i imamo više problema nego leti. Sami smo svoje majstorije, dakle zatvarali smo fizički klub sami, na proleće ga razmontirali, pošto
oni koji su bili znaju da je naša bašta i naš zatvoren prostor zapravo isti prostor koji je montažno napravljen do 6 meseci. I onda, pošto smo sami radili, tu ima dole hidroizolacije za koju mi ne znamo da postoji uopšte, tu ima rupa, pa je to duvalo, pa bude hladno, pa 19 grejnih tela, pa preskupa struja, pa se ljudi smo zavaju, pa neće da dođu, pa sve što nešto. I to je ono, svake zime vodilo ka tome da u decembru mene zove 15 ljudi da mi traže neke pare koje ja nemam. Distributeri pića, naravno, s pravom ne šalju piće jer sve dugo je novac, onda nemaš ništa da prodaješ. I onda je to onako jedna opšta panika, konfuzija, srećom okolo je 30 klubova. Dobar deo tih klubova je nama pomogao, da tako kažem, u smislu odem i pozivim dva burita piva da sutra, kako bih prodao, pa im vratim buriće, pa ajmo unisanje. Presipanje šupljeg u prazno, tako svake zime, isključujući prošlu, od prošle zime funkcionišemo, da kažem, slično kao i za leto, tako je, tako da evo, od ove zime očekujemo da će to biti sve kako treba, konačno, posle 5 godina. I da nema više tih crnih tačaka. E sad, pošto, da se vratimo na tu priču bez različitih bendova i slično, pošto je kod vas gotovo celokupna blues scena, što ističem već drugi put, nastupala, imao si dodira sa svim tim muzičarima, da li bi možda nekog muzičara mogao da izdvojiš? U prethodnom razgovoru si rekao starije imena i imena koje su već postigli neki uspeh, možemo da izostavimo slobodno jer oni su već priča za sebe, možda neke mlade autore koje... Pa naravno, da. Pa mislim, već smo izdvojili Nenada Zlatanovića, po tome što stvarno ima jednu fenomenalnu i dugu saradnju. Čovjek prisutan od starta kluba, evo do dana današnjeg, svira jednom do dva put nedeljno, u zavisnosti da li sa bendom ili sam. Tako da, to je svako čovjek kog treba izdvojiti kod nas u klubu, kao i band Rawhide, D-Luna, Dragan Ćalina, po mom mišljenju jedan od naših, a i mišljenju mnogih, najboljih jazz pijanista kod nas. Ima tu dosta ljudi, varijacije na temu. Super si, moj jedan od omiljenih bendova. Ljudi sviraju punk, baš one koji ja volim. To je ona duvočka sekcija od troje ljudi i svašta nešto. Naravno Nikola Marković, prijatelj koji je sa mnom čekao, Freda, drugar i fenomenalan basista. Ja se inače u muzici palim na bas linije, da to bude masno, da to bude debelo. E, on svira baš tako. A što se mlađih ljudi tiče, tu mogu da kažem ono neko svoje mišljenje o kvalitetu i svem ostalom, za ove starije malo nezahvalno, ljudi su, ako ništa drugo, mnogo duže u toj materiji nego ja. Nažalost, muzička scena, da je nazovem crne muzike, ono čime se mi bavimo, to je muzika crnaca, jako malo rock'n'rolla se tu desi s vremena na vreme. Tako da možemo da kažemo da je crna muzika u pitanju. Scena nije prevelika. Zapravo interesovanje mlađih ljudi za tu vrstu muzike nije preveliko. Jednostavno, popularnost je lošija, nije medijski zastupljeno. Nemaju gde da čuju to, a nemaju gde da čuju ni za to. Ili kažeš mu funk, a njemu to ništa ne predstavlja u životu. Funk i punk nema razlike kod velike većine ljudi. Mlađih, mislim. Ali opet, postoje neki klinci koji su se navadili generalno na to i mislim da svi koji su krenuli s tim, obzirom da su mladi i da nisam još vidio nikoga koji je antitalentovan, mada je nezgodno i reći se nekako antitalentovan, mislim da svi imaju neke predispozicije da nešto naprave ako se time budu bavili na pravi način. I naravno, ako klubovi budu imali dovoljno razumevanja, za to da su bendovi mladi, da je kvalitet malo slabiji, da, mislim, malo, manje ili više, da ljudi nemaju iskustva, da nisu usvirani. Mislim da bi klubovi bar jednom u nedelji trebalo da daju prilike
takvim bendovima da se iskažu ili da bar prave jam sessione gde ti klinci mogu da dođu pa da sviraju sa starijim iskusnim kolegama, kako bi ta scena mogla da nastavi da živi, da se proširi, da se formira niz novih bendova i svašta nešto. Trenutno od mlađih bendova ja ne znam da li mogu da pobrojim više od 10 aktivnih koji se bave crnom muzikom, to su svakako Soul Steamers i pa šta znam, Nikola Čubrilog band, da, to je neki blues rock, da. Sick Mickey Dango band. Tako je, Miloš Perić sa Kolmenom, oni kod nas često nastupaju, to su nam dobri drugari. Takođe imamo dosta zajedničkih interesovanja. Ja sad u glavi nemam, malo i zbog kamerice, i zbog ovog, zbog onog. Previše ljudi, ne znam da će neko da se naljuti ako ga zaboravim, tako da... Pa ništa, bolje da ne nemam vreo, da. Sve ono koje zaboravimo, neka se jave, pa ćemo u opisu klipa da stavimo linkove ka njihovim pesmama, da se ne bi ljuti. Takav je trenutak u razgovoru, ja najčešće... Ima tekst neke pesme, ono, Lebi Sol, odgovore znam kad ostane sam. Odgovore znam kad ostane. Pomenuo si to da voliš da slušaš i pa može da se kaže to da je i rap muzika. Pored svega ovoga, pratiš domaću scenu što se tiče bluza, funka i slično. Pa bi možda mogli da proširimo priču i na scenu ovde kod nas, kako tebi to izgleda? Pa, što se tiče naše scene bluza, funka, rock'n'rolla, soul'a, džeza, tih nekih starijih bendova, da se tako izrazim, bendova koji traju već neko vreme, scena je u odnosu na to kakvi su uslovi i kakva je medijska propraćenost, prilično velika i bogata. Evo, duže vreme imam priliku da slušam bendove svaki dan i da nijedan ne dosadi. Što će reći, ima mnogo kvalitetnih bendova i postoji veliki manevarski prostor da se to i kombinuje i da svaki bend ima dušu, da se tako izrazim. Svaki je na svoj način veoma dobar. Ta muzika je 80-ih i 90-ih kod nas bila mnogo popularnija nego sada, ne samo kod nas, generalno u svetu. Već tada su počeli da nastaju prvi blues klubovi u gradu. Moj prijatelj i prijatelj našeg kluba, kažem prijatelj kuće, Vladislav Perk, je zapravo velikim delom zadužen za te početke bluza kod nas. Čovjek je na Mašinicu organizovao s početka Blues Monday. To je bio, ja mislim, jedini prostor gde je u startu klubskim uslovima moglo da se posluša, mogla je da se posluša neka blues svirka uživo i tome slično. Posle to otišlo dalje, svašta nešto, Plato kod Doma omladine sa Diluna Blues Bandom. Plato kod Doma omladine sad radi malte ne leti i konstantno ima po jedan blues nastup nedeljno, da, što prilično pomaže domaćoj sceni. Tako je, i kod Filozofskog i svašta nešto se tu dešavalo. Tako da, blues je počeo da se razvija u tom nekom 80-ih godina kod nas krajem i već 90-ih godina je to bilo prilično u ekspanziji u smislu popularnije nego sad. Da. I jedna interesantna stvar, bar iz mog ugla, blues muzičari kod nas bivaju sve kreativniji i kreativniji, dok u ostatku sveta je, da kažem, došlo do vrhunca kreativnosti i sada se sve manje i manje pojavljuje svetskih zvezda iz blues muzike i slično, u odnosu na vremena 80-ih i možda prve polovine 90-ih. Pa tako je, ali to je opet neki moment da je blues i dalje bio deo nekog mainstreama. Da, i druga stvar, mediji čine to da su muzičari sve manje i manje kreativni, dok kod njih onaj ko postane kreativan kao Clark Jr., on je okupiran obavezama,
treba da uradi photo session, treba da svira, treba da stvara novu muziku i slično, dok kod nas možda čak i tom zaslugom da su muzičari gurnuti u krajnost, oni ostaju sami kući pa razmišljaju, pa dolaze do nekih kreativnih ideja, razvijaju se na više polja, mogu da preslušaju nešto iz sa svetske scene pa da urade na svoj način i slično. Pa mi, i zbog toga mislim da, kao i što se tiče poezina, isto tako i što se tiče bluza, mislim da sve dok to nije da kažem, taj main stream, da će to da se razvije i da će biti sve kreativnije i kreativnije. Pa upravo to, mislim da, da je to dobrom zaslugom, dobrim delom zasluga ovaj, toga što nije mainstream. I što ljudi imaju i vremena se posvete i sviranju i stvaranju, i što se ne radi isključivo zbog novca, nego dobrim delom i zbog uživanja, samim tim inspiracija dolazi i ispadne to što ispadne. Pa da. Kod funka mi je recimo zanimljivo, to je jedan muzički žanr koji je prilično ono party, da se tako izrazimo. To je muzika koja ni u jednom momentu u istoriji od kada je nastala nije bila mainstream, za razliku i od jazza, i od bluza, i od soula, rock and roll, mislim. Ali uvek nekako ima svoju publiku, ima svoje verne pratioce i postoje bendovi koji malte ne nastupaju svuda u svetu i... Tako je, velika draž zapravo funka kao žanra je u tome što ga mahom slušaju ljudi koji znaju šta je funk, zbog toga dolaze. I onda je neki feedback od publike koji bend dobija prilično dobar, zapravo publika reaguje na to što se dešava na bini i onda je žurka uvek. A sa druge strane, prihvatljivo je nekoj široj narodnoj masi za slušanje, nije im previše odbojno. Nije im dosadno, bitno im je da ljulja, da mrda, sad zašto im se sviđa. Neki znaju, neki individualno. Ne, da, ali većina je tu zbog toga što zna gde je došla i onda je to dobra komunikacija i energija, razmena energije između benda i publike, i to uvek mora biti kako treba. A i to je i dobra stvar za klubove, jer ljudi koji slušaju funk nemaju mnogo sadržaja koji im se ovde nudi, pa ti koji radiš funk možeš unapred otprilike da stvoriš sliku ko će ti biti u publici te večeri, jer je to opet mali krug ljudi. Da, u principu jako malo ljudi kod nas sluša funk, ali opet i to neka brojčano ih i nije previše malo, kažem da ne bi moglo da se bavi time. Jer postoji 3-4 kluba u ovom gradu koji funk provlače kroz svoj repertoar, ne naravno većinski je. Strogi centar je funky lokal sa nekim primesama hip-hopa, čega već, ulica dole, ptica bivša, koja je kao ptica bila striktno jazz klub, sada ima i funka i bluza. Tako da, u principu, nije da se ne dešava, samo mislim da marketinški nije dobro pokriveno da takve dešavanja postoje u gradu. Pa da, ali svakako, uopšteno i na svetskom nivou je potpuno ista priča sa tim. Ja ne znam da li postoje, kao što postoje ogromni blues festivali koji organizuje, recimo, Eric Clapton, to je neko nasleđe Woodstocka, ne znam, kao što postoje veliki rock and roll festivali, ja ne znam da li na svetskom nivou postoje uopšte veliki funk festivali. A trenutno ne, bilo ih je nekada. Woodstocks zapravo nije. Možemo da Woodstocks skinemo. Može. To. Izdavačka kuća Saks je imala, Staks je imala brojne funk izvođače u svojoj kući, tako kažem. Naravno, tu su bili i bluzeri, i rockeri, i soul muzičari, ali dosta funkera, tako nazovem. I imali su tako neke veće festivale gde nastupaju bendovi koji izdaju za Stax muzičku kuću, i to su onako jedna od mojih omiljenih žurki koje sam gledao. To je nešto što bi najviše volao da doživim, žurka na stadionu koji prima 50.000 ljudi, slušaju Isaac Hayes-a i Rufus Thomas-a i džuskaju uz funk, to je nešto što se već duže vreme stvarno ne dešava, a mislim da bi trebalo da počne.
tako da eto, još jednog načina za proširenje posla. Imamo u planu već dve godine, nismo uspjeli da dobijemo neke dozvole koje su potrebne za to. Dole, kod Nebojšine kule, 25. maj, ima onako jedna onako super livada i amfiteatar, ali tu se održava Fish Fest. Mislim da, možda. Teli smo se nadovežati na to nedelju dana posle toga, međutim to je nemoguće uz pristup kakav mi imamo. Nećemo ga promeniti, tako da vidjet ćemo možda neka druga lokacija. Možda neka druga lokacija, da. Možda neki drugačiji model. Tako je. Ja sad, paralelno s tom celokupnom blues, soul i ostalim vrstama muzike, kod vas se paralelno razvijaju i druge vrste umjetnosti, paralelno se razvijaju i druge vrste nastupa kod vas. Trenutno se dešava umjetnički bazar, imate Poezin koji je redovan na repertuaru jednomesečno kod vas. Je li imate još neke događaje koji su deo te, da kažem, bluzi bilo scene? Da, desi se s vremena na vreme. Ono što najčešće radimo, to jeste taj Poezin sa Milanom i bazar. To je nešto što smo krenuli pre mesec dana. Pre mesec dana bio prvi. Plan nam je da svakog meseca bude taj dvodnevni bazar. To smo počeli da radimo sa Stefanom Mihajlovićem, Bezobrazluk, Zozan, kako već, Bezobrazluk, tarano. Uglavnom, to je neki bazar rukotvorina, gde ljudi mogu da izlože ručno pravljen nakit, da li su to slike, da li je to oslikano na majici, na nekim predmetima. Uglavnom, prodaja tih nekih rukotvorina i Poezin, to je naravno slam poezija, što radimo već godinu i po dve unazad, veoma uspešno, jako zanimljivo. Ja moram da priznam da na prvi dva, tri Poezina nisam znao gde se nalazim i šta se oko mene dešava, niti da skapiram kako to sve funkcioniše, kakvi su kriterijumi svega ostalog i ostalo. Međutim, posle sam, družeći se s tim ljudima i viđamo se jako često, iskapira o čemu se radi, tako i to kao jedan zanimljiv događaj radimo jednomesečno, poslednje nedelje u mesecu. I to je velika zasluga ponovo Siniše Stojanovića, tako koji je sastavni deo i Bluzi piva i Poezina. Tako je, on je spojio Bluz klub sa poetskim događajem. Pored toga, desi se s vremena na vreme neki kabare, ili neki umetnički performans. Bilo je i stand-upa. Tako je, bilo je i stand-upa pred godinu i po dana. Učestvovao si. Tako da, gledamo, probamo, pa ono što se uklapa, što tu leži mi, nastavimo. Nekad pokušavamo i više puta, pa dok upali. I tako. Dobro, mogli bi sad da zaključimo razgovor budućnošću kluba. Reci mi, kako vidiš ti klub u budućnosti, da li će još da se razvija, da li je ovo finalni oblik, kakvi su planovi, pa, i da li ima planova uopšte? Pa u principu nekog dužeg plana nema, osim da volio bih da je ovo moj posao do penzije. Planiramo da se proširimo eventualno sledeće godine na još jednu lokaciju. Mislim da ovde u Cetinskoj neće biti prostora više za neke glasnije svirke, mada nisu već duže vreme preterano glasne. Najavili su tu neku akustično zoniranje grada ili šta već. Pa onda, ako leti ne budemo ovde mogli da radimo full svirke, morat ćemo da pređemo na akustične, da imamo neki backup leti, da može da se dogodi i električna svirka. A što se tiče nekog finalnog izgleda i ostalih propratnih stvari, nikad neće biti gotovo. Mislim da je to jasno svima koji dolaze češće kod nas. Mi smo neki portable ruin bar i mislim da je cela draž našeg ambijenta to što nikad nije isto. Uvek nešto promenimo, zanimljivo nam je da čačkamo stvari, da menjamo, da dekorišemo, da skidamo dekoraciju, stavljamo drugu, da menjamo setape i ostalo. I
mislim da je i ljudima zanimljivo da uvek vide nešto drugačije. Dobro, hvala ti Nikola, nadam se da ti je bilo bar malo ugodno, pošto si imao izuzetno veliku tremu preko četka. I dalje ima. Ovako, prvo, htio bih da pozovem ljude da stvarno dođu u lokalu, da vide o čemu se radi, jer koliko god da smo mi pokušali da pričamo, približimo sve što se dešava tamo, ipak je svako večer događaj za sebe i prosto stvarno mesto odiše tom nekom domaćom atmosferom. Ja kao nigde u gradu, kad god dođem u Bluz i Pivo, osjećam se kao da sam kod sebe kući. Drago mi. I to je zaista... Ja isto. Ne sam... I nije samo da ja to izgovaram, već je veliki broj ljudi sa kojima se privatno družim imao taj osjećaj već prilikom prvog dolaska u klub. Druga stvar, sad ovo je lične prirode, hteo bih da pozovem ljude da isprate sadržaj koji delimo. Znate već ono sve standardno sa društvenih mreža, like, share, subscribe. Darava. U opisu klipa imate različite mogućnosti kako da nam pomognete oko naših podcasta. Takođe, izbacili smo neku limitiranu seriju dukseva, majica i maski koju možete da kupite i novac od prodaje svega toga ide za lečenje male Anike. Mislim da je vreme da se ubrza pomoć. Video sam da i kod vas ima plakata u vezi. Da, ima plakat i kutija, tako da ljudi, ako budete dolazili, nađite kutiju, ubacite novac. Mi ćemo razmontirati i izvediti. Šalim se. I šaljite poruku sa sadržajem 858 na 3030. To bi bilo sve od nas. Još jednom hvala Nikola na razgovoru. Hvala. Mi se vidimo i sledeće nedelje. Pratite jedan podcast.